moj drug Petar. Danas me Petra š... Petra. Ja sam Petra. Danas me Petar šminka. Ali zatvorenih očiju, mislim blindfolded. Neće moći ništa vidjeti. Tako da, jadno moje lice. No, dobro, neće biti teško. Ja se bedno i bavim Facebook body artom, tako da mi kozmetika nije strana. I samo da najavim. 18.2.2020. Kotor Shopping Center Kamelija 19 časova. Prva body art revija na Balkanu. Čijem sastavu modela će biti i Nađa Mišković. Da, ispred sebe imamo nešto malo šminke. Ja se ne šminkam, često. Više šminke imam ja nego ono. Da! Možemo da počnemo. Stavit ćeš ovo. Šta je ovo? Evo, smuriću, žrati me, baš mi je zanimljivo. Neću da me... Aj, nos mi opet se... Avo! Vidiš šta? A ne... Mister Meko bile, aj. Ti znaš da je moj oblik glave rahitičan, kao treća sisa, to će da padne. Vidiš šta? Ne, ništa. Kuneš se. Ćao. Ajde, izmiksaj mi u šminku jer sam zapamtio gdje šta. A šta je šta? Na Instagramu p donja crta rejcevic. Okej. E, ajde, daj, znači... Možda počneš. Daj. Neću da ti dam. Gdje ti je faca? A kako je neprijatno kako moraš nekog da šminkaš. Ja znam ima li tebi veđe pudera, ima. Stani. Tu. I čelo, i koliko ti je čelo, moram litri u pola da... Tako. E, daj mi blender. Naći ga. A ne, nije... I sada blendamo, ljudi, blendamo. Inače, je li ovo concealer za boga? Boy, if you don't get... Trebalo bi. Čela rupa! That's what he said. Kuku, ja mislim da ti potrebi. Znači, just ti oči. Tačno! A šta je bilo? Ima li šinu stvar za konture? Kafene. Nije. Ovo je najslomljeni zlatni. Što znam na pamet palete, a vidio sam ih prije 30 sekundi. Gdje ti jagodica? Samo malo lakše po tome, zato što si upravo. Izvijem. I'm about to beat this bitch up. E šta sad ide? Šta sad ide? A nije fora da ja radim sve i da šminkam... Šta sad ide? Šta sad ide? Oči. Znaš, polizalo mi. Sad ću ti kažem, za sad nisi loš. Ja znam. Oj! E, sad stavljam eyeliner. Ovaj kreon je Benny, jel? Ne mrš. Ne. Nemoj. Radim jako. Zabrano da pojedeš malo. Sad za sad smo okej. Znači, ljudi, kad imate ovako malo usta, slobodno vi precrtajte. Moje usta nisu mala. E sad reći. Nema eyeliner, maskaru i završne rade. Dobro, ovo je maskara. Ne vidim ništa, džaba mi da virim. Evo ga eyeliner, on se teško otvara. Pizda. Tako. Sad idemo na maskaru. Znači, jesi spremno bez to malo očiraste. Da bude volja tvoja na zemlji kao što je na nebu. Hljeb naš naš... Aj! Ne seri. Ne prepadaj me. Je li to to? Ovo obrve. Možete misli kao ovako šminkam zatvorenih očiju, kako tek šminkam otvorenih? I think the fuck not, you trick ass! Sex before I come to you, 80,000 dollars plus a check! Ovo se krenu po meni, 3, 4 sad. Sa noć. Ja ne, ja. Bica!
sam. Ali dobro, neće biti teško. Uglavnom, da. Pošto znamo da vam se video logično svidio, da zanemarimo to, like, subscribe i tako ta sranje. Vaše je da, molite. Vaše je da, naravno, kao što rekoh, da ne bi izigravali, a izigravat ćemo. Kliknete like, kliknete subscribe i komentarište što mislite koliko imam godina. Da. Za mene znate da imam 12. Ko ćete za sljedeći video zatvorenih očiju da oslikavam face art nađi? Da vidimo da. Na što će to doći. Ili ako imate neke bolje ideje, ostavite ih u komentarima. Jednostavno. Hvala vam na gledanju. Gledamo se. Ćao bre!